Numera koju ste upravo čuli, Summertime, originalno je arija iz opere Porgy i Bess američkog kompozitora Georgea Gershwina. Kasnije, pesma je postala veoma popularan jazz standard koju su izvodili neki od najpoznatijih pevača, kao što je, na primer, Billie Holiday, Sam Cooke, Ella Fitzgerald i Louis Armstrong. A Jana i Srđa dogovorili su se da za prvi sastanak odu na koncert klasične muzike. Kako uzbudljivo. Uskoro počinje koncert, a još nema. Šta ako ne dođe? Šta ako zapravo ne želi da izađe samo, nego samo šalje? Šta ako kaže nešto pogrešno? Ona je solo pevačica i zna mnogo toga o klasičnoj muzici, za razliku od mene koji se razumijem samo u džazu. Voleo bih da postoji način da izbegnemo neprijatne susrete. No, započet ću neko opuštenje temu pa ćemo vidjeti kako stvari budu išle, bez pritiska. Jao, idemo na koncert. U stvari, možda tako bude bilo manje neprijatno, s obzirom da ćemo morati da slušamo muziku, pa ćemo da izbegnemo neprijatnu tišinu. Ali, kako da situacija ne bude čudna dok ne počnu da sviraju? Šta ako kaže nešto glupo? Šta ako on kaže nešto glupo i ja krenem da se smejem? Znam, započet ću neki lagani razgovor sa njim. Bez pritiska.
stvar koju možda niste znali o Haydnu jeste da njemu komponovanje nije bilo prvo zanimanje. Već u ranom detinjstvu ispoljio je ogroman talenat za pevanje i bio je muški sopran. Međutim, kada je napunio 16 godina, njegov anđelski glas je nestao i tada se u potpunosti posvetio komponovanju. Halo, Đole. Zašto kasniš? Ajde, požuri. U redu je, samo požuri. Trombonista se izvinjava na kašnjenju. Molimo vas za strpljenje. Hvala. Joj, nije valjda da su svi otišli. A samo sam sat vremena kasnije. Alo? Gdje si bre Srki, šta ima? Ljubavni problemi, ja? Ajde, dolazim, em sam zakasnio na koncert, em ga nisam ni odsvirao. Ajde, vidimo se uskoro. Ćao. Kompozicija koju ste upravo čuli bila je prva sonata nemačkog kompozitora Johana Ernsta Gallarda. Gallard je inače imao sklonosti prema broju 6, pa su zato sva njegova objavljena dela sklopljena u cikluse od po 6 kompozicija. Gdje si bre Srki, u razoru? Evo, nije loše. Ja slušaj, brate, nemamo mnogo vremena. Ajde, reci, brate, šta te muči? Ima ta jedna devojka, kao što ti rekao. Priča mi o njoj. Kakva je devojka? Pa plava je. Plava je? Jeste. I to je to? Nemam vremena više da ti objašnjavam. Ajde, reci, šta ti Dobro. treba?
Pa pošto nema pevačica, kao što ti rekao. Dobro, A ja bi da impresioniram. dobro. Volao bi ti otpravam pesmu. Super, ja znaš da pevaš? To je problem. Joj, brate, nije valjda to problem. Dobro, i šta ćemo sad? Kako šta ćemo sad? Možeš da mi pomogneš? Pa, Hoću brate, da pevam. ja ne znam isto da pevam, znam samo da duvam u cevi. Ali znam nikako ne može da nam pomogne. Imaš moj brat Nikola, sad ću ga nazovem da dođe do nas. On zna da peva i može da nas nauči. Alo, Johnny! Alo, Brate, slušaj, imam jedan problem. reci. Brat moj se zaljubio u neku plavušu, ne zna Jao. šta da mi kaže o njoj, a ne zna da peva, a hoće da impresionira. Može da dođe da mi pomogneš? Evo, tu sam sad je brzo. Ajde, dođi do faksa, tu smo mi A čekali. tu sam ja, sad ću, evo me za minut. Ajde, ajde. Ćao, Nikola. Čao. Ćao. Gde si? Šta ima? Šta je problem? Kao što pričam sada, Joel. Mora da nauči da peva, brate. A ne znaš da pevaš? Dobro. I ti isto, dobro da za tebe znam. I, dobro, pa jel si pokušao bar nešto? Jel znaš bilo šta da pevaš? Ajde vidimo. Ajde, samo. Ajmo opet. Biće bolje, mislim, neće, ali nema sad veze. Ajde. Okej. Kad dolazi ta, Kako se zove? kako se zove? Jan. Lepo, plava je. Yes. Plava, to je dobro. Dobro, znači, kad dolazi ta plava Jana? Pa da ovo Pa ne znam, ajde ovako. Znaš da sviraš akorde, to barem znaš da radim. Dobro, ajde ovako, ja ću da se sakrijem tu negde, ti ćeš da otvaraš usta, znaš što da radiš. Možeš to toliko da se usredsrediš. Možeš? Dobro, ja ću da se sakrijem, ti otvoraj usta, ja ću da pevam, možeš tako? važno. Ajde. Da su meni oči tvoje sinje more, prebrodio u njima bi se utopio. Da su meni oči tvoje, da su meni oči tvoje, o lijepa, Zejna bio svijet bi mi malen bio. Da su meni oči tvoje, da su meni oči tvoje, volio bi takva dara, nek svijetlu krumcara postan bolna, za njih da unatoč bih caru stao. Da su meni oči tvoje. Jana, Ja, bre, srali, ne znam da otraš ni usta kako treba, mislim, stvarno.
U životu je najbitnije da uvijek budemo ono što jesmo. Devojko mala, pesmo moga grada, što si mi dala, srce puno sna. Možda se setiš, višu da ti ljubim, i oblak mali, pod kojim stojim ja. Nemoj da buniš oči moje smene, kad kiša pada, ja sam oblak sam. Devojko mala, pesmo moga grada. Ajde, kakva ova buka? Pa, Kasnimo na koncert. Svi na svoje mjesto. Stvarno, ti stvarno si imao Ajde, problem. ajde. Majka. Svoje mjesto. Da, stvarno. Gdje ste ljudi, šta radite? Ćao. Ćao. Sviramo Janče, hoćeš da nam se pridružiš? Ma, kakvi. Ajde, Jano, moraš. Ajde. Ajde, Jano, možeš ti to. Ajde, dobro, ajde. Ajde. Ajde, Jano,